tražite radnike u okviru novog pogona koji otvara turska firma, je li tako? Tako je, da. Ja sam predstavnik Asijan tekstilne firme u Babušnici. Za sada su nam potrebni radnici na operacijama šivenja i overlu. Potrebne su nam otprilike oko 30 do 50 radnika, ali naravno kasnije će biti potrebni ljudi za pakovanje, za peglanje, tako da svi zainteresovani mogu da mi se jave na mail ili na telefon. S obzirom da je pre nekoliko minuta, tako reći, počeo ovaj sajem, ima li interesenta? Dosta prijava imam i naravno sve prijave će biti uzete u obzir. Hvala lepo, puno uspeha na ovom sajmu. Hvala i vama.